Čuti, snima se najvažnije reći. Ajde. Ne se čudite ako ovdje negdje nađete kondom. Ili više njih. Lazar Nikolić snimatelj kao uvijek. Jer ne mu radi. Ne. A ovo je Danilo. Danilo Spašla. Ovo je jedna od Ima jednu veliku glavu. Da, ovo je jedna od velikih ugljebinskih reka. A sada stižemo negdje tamo pravo u Albaniju. Ajde čuti. Jajce sam u Čuti, nemoj ne pomalo neki. Nižo, vodi. Ovo će stavio na Facebooku, ovo je to. Ko je Nikola? Miksu idi da vodi. Za mnom junak. Kupine, stani. Kupine, dođi da snimaš Nikolić. Dođi me da snimaš Nikolić. Ljudi ovični! Ljudi me gledaju! Čekaj, idemo. Pomalo smo ljudi. Mnogo smo uplašeni. Čuti, Danilo možda ne fati. Ako veli će mi bekam. Ne, ajde, idemo do vodenicu. Bek nešto će čečkam. Tu pa možda pobegnemo, ima onaj pućek. Ne vidimo da. A kad ljudi pređu... To je kobila, brate! To je kobila, ljudi! Gdje ode skore? To je kobila sa 4 noge, jednu glavu, 2 uvita Bilo be, brate. i... Konj ide be. No, drva. Aaa! Habe, Nikolić, što se... Čuti! Budala si, Nikolić. Kad snimaj. Kad mi nabijem trno, neće znati kod jedno. Pomeri se u stranu. Joli konj! Evo ga moj rođak, me ti desno vestili. Šta ste se mi razgrubali? Življeli ste? Ne, ja sam pitom. Aha, pitomci. Šta ste vi uzeli? Šta ti njih ti pitomci? Ko se zove konj? Kode! Kod deda u moju ulicu. Kode! Upušu te u vode! A neko sam na njega! Seljačino jedna ruka. Utišćo jebe mu mater! Daja! Ne utupiti ga zbog. Ajmo na gore. Ne, dođi moj. Ne sve ništa, ne vaj. Ajde se vrćemo. Ovo je bio čovjek nas snimavao sa konja kodeta. Izvinite stvarno za reportažu. A mogli su i lepo da se sakriju ovdje be. Ne znam niko namu ima. Ima neka ploča. Čući tebe, ajde ne plaši, daj polazi. Ne, stvarno da Ne, ne se, znam da ima. Dok ne znaš kad nisi Miki, kude ćemo, ajmo još na gore. Ne me, ajde nižu da jebi, ajde. Ajmo. Zašto si Nikolić u to popla? Evo. Smo, Neće ajde. se više plaći. Da bi ono ime izlete, Danilo mu vika kod u Su lepo gdje se krije, ne ti neki ništa može. Ali druga. Ne, ozbiljno, brate. Ajmo, be. A, kupina. Ajmo. Nižo, brate, sam vodi samo zbog te. Aj, ja sam vodio. Evo Nikoliću, da vidiš na nas.